Ajmo, majstore, ajde, možeš ti to. Možeš. Polako, samo smireno. Bravo, bravo, to je ta. Ajmo sad opet. Ajmo još jedan. Kažu da svaka priča traži svoje reči. Za svoju priču ja ih dugo nisam našao. Ona je počela kad su reči prestale. Svaka ti čast, pa ti si genij. Ajmo sine, posljednji sekundi meča, opasna koncentracija. Ajde sad, polako, idemo. Opa, bravo, tako se igra. I Kajević je spreman na horog. Publika je na nogama, publika u delima. Da li ćemo uspjeti da osvojimo još jedno svetsko prvenstvo? Da li je zlatna medalja u našim rukama? Kajević i koš! Kajo, majstore! Ali su rokali noće s mamom i njega. Leteo sam 3 metra u vazduh. Za danas je dosta. Šta je dosta, kurac? Žuri mi se, čoveč. Da li 300 maraka unaprijed, šta zajebaš? Završit ću drugi put. A gde žuriš sad kad rokaju? Uvek žurim, ja sam poslovan čovjek, nema vremena za jebanciju. Čujem da ti ide bolje nego u prošlom ratu. U kom? U oba. Pa puši se više, jači protivnik. Što, da neću možda ja ratujem? Ma ne daj Bože. Tako bilo i prošli put. Ti se valio u blato, a ja valio cigare. Nekom rat, nekom brat. Uvek bilo i bit će, brate moji. Jel ti to meni nešto zameraš da nisam dovoljno rodoljub? Ma kakvi. Kad te završim, bit ćeš patriota 100%. Srbin do jaja. Tako je, braziru. A tebi bi bolje bilo da malo manje sereš, a više radiš. Sisej ga. Sisej. Desno, šta je bilo, što je rekao doktor? Ništa, Kevo, majstor se malo uplašio od detonacije, pa je malo začutao, ali... Začutao? Da. Pa su mu dali neke lekove? Ma kakvi lekovi, to će da prođe. Kad će da prođe? Kad? Kad ne bi živeo ovdje, do ovoga ne bi ni došao. Kevo, ajde odredi malo u sobu, ajde. Dođite. Ja sam kriva što sam dozvolila da dete ostane jednu noć kod tebe. I to baš sad kad rokaju. A dobro, Tijana, mogli su da rokaju bilo gde. Mogli su i kod tebe na Zvezdari da rokaju, šta? Ali nisu. Ti si baksus. Kao da privlačiš nesreću. Pa to definitivno. Naročito od kad sam tebe privukao. Da vidimo šta je ovdje uradio, ja ovdje... Dovedem ti dete na jednu noć. Zato što mami nije bilo... Vidiš ovdje ubio ovog đavola strašnog. A Kajo, kad god se oslonim na tebe, sve mi krene naopako. Naopako je krenulo od kad si ti odvela dete i od kad si zapalila odavde. Evo, veruj mi, Kajo, od kako sam te ostavila, preporodila sam se. Slušaj, Tijana. On se nije preporodio. Trebalo bi da budeš ovdje sa njim bar dok ovo traje. Jesi čuo šta je doktor rekao? Roditeljsko okruženje, to mu treba. A ti i ja bi se vjerovatno dogovorili već. Sigurno okruženje. I normalan život, to je rekao. A ne pijančenje s kretenima iz kraja dok padaju bombe. Pa ne ni da čami s tvojom majkom dok ti jurcaš okolo. Samo da mi Kevin nije tako loš. Davno bi nabavila papire za Italiju, odvela i njega i nju. Ma jeli? I šta, on bi progovorio čim pređe granicu? Ja bi propevala. Ajde, mrcno, tiši se. Još se kad kažem. Mali, ustaješ li konačno? Znači dupe ovamo. Evo jebote. Sestra kaže da si opet počeo. Cijela zgrada priča. Slušaj, Čale, nisam stvarno, onda nisam... Ovo mene dupe šta će ti sa svojim životom. Ali ako komšije počnu da pričaju kako Žukin sin opet zavija onaj čudni duvan, razvalit ću te od batina, ti jasno. Nisam, Čale, majke. Ostavi majku na miru, Bog da je dušu prosti. Bila je kenkava, ko i ti. Bolje nije dočekala ovo što ja sad vidim. Pazi što radiš, ispadak. Pazi.
Braco, izvini. Nije ti briga. Siske! Siske! Zdravo, Zubo. Šta hoćeš? Jesi ti ja rekao da ne dolaziš? Hoćeš da mi urediš onog leptira? Molim te. Lepo sam ti rekao da neću. A imam pare, veruj mi. Ma jebale te pare, bre. Ti znaš šta znači taj leptir? Da letiš sa cveta na cvet, to nose kurve, kapiraš? Maja i beba imaju takav. Zato što su kurve. Joj, izvini. Nisam videla. Primila si se. Jesam. Jel te ja poznajem? Keva mi živi ovde. Pavlović? Mala Pavlovića. Nemoj srati. S ti mene sećaš? Išli smo zajedno u osnovnu. Ne sećam se. Moj otac je bio vojno lice. Posle osnovne odselili smo iz Sarajeva. Turčinović. Sećaš se? Turča, da. Ja šta? Kako smo na tebe zvali? Sad me zovi Žozi. Moram da idem. Hoću da stignem kući pre sirene. Stani, Bona, izvuci jednu kartu. Žurim, imam dečka. I on ne voli da čeka. Ajde, majke ti. Kako se zove taj tvoj dečko? Ufonja. Ufi. Šta ćeš ti s tim ufonjom? A šta te briga? Pa briga me. Ti lijepa, on tenkre. To ću i da mu kažem. Usao sam se ko grlica. Idem. Ćao. Alo, Žozi, stani! Nemoj da propustiš priliku, Žozi! Valjda neće opet ovde da rokaju. Pa neće, sve su izrokali, šta da rokaju, viš? Evo ovde, taksi ni pre nije dolazio, kamoli sad. Umreću da ga dočekam. Ma, umrećeš ti od žurbe, Tijana. Pa dobro, neko mora i da žuri, Kajo. To je neko sam ja, pošto si ti šta, legenda bloka. Za malo veliki igrač, a? Znaš šta sam mislio, Tijana? Pošto nam nije išlo kad je bilo sve normalno, možda nam krene sad kad je nenormalno, a? Jel može preko reke? Može, ako platiš za pretrpljeni strah. Maki. Da budeš dobar i da slušaš tatu, jel otiš? Čuvaj ga, Kajo, molim te. Dobro, Tijana. Sutra ću da dođem, donećemo čiste stvari. Jel ti treba neka lova? Treba, za sladoled. I za gajbu piva, da veliki igrač časti društva. Koliko ti treba? Ma šalim se, vidješ. Pa ne daj, uzmi Jovanu nešto. A ne treba mi ništa. Sestro, Okej. ako idemo preko mosta, bolje da krenemo. Evo. Ajde, Maki, pusti. Dok se vi cmačete, oni će da skenjaju most. A ne bih se sad baš ponovo kupao. Sestra, nemoj kumim te, sve mogu, bombe mogu, ali kad vidim da neko plače i meni se plače. Gdje ti klinac? Gore spava. Jao, ljudi, koje će sranje da bude ovo leto, jeba? Što sranje? Kako što sranje, evo te padaju bombe, ljudi idu u Askaru, ti me pitaš što je sranje, jeba. Vidio sam ja i gore. Pa jeste, ovdje uvijek može da bude gore, jebi ga, ali ne može da bude bolje, ne može da bude ko što je bilo pre. A kad je to, majke, ti bilo bolje? Pa pre 10 godina je bilo bolje. Jebi ga, išli smo na leto, išli smo u Sutomore. Juče su gađali Sutomore. Znam, ali to je bilo juče, ja ti pričam pre 10 godina, pre 5 godina smo bili u Grčkoj, a, kampovanje. Jo, kako je to super bilo. Jeste bilo da ja, tebi je bila Tijana, a mi smo ga duvali, jebi ga. Pa prošle godine. Šta je koji kurac bilo prošle godine?
Bre, čovječe, bio turnir u basketu ovde, bre. Smradovi iz centra dolazili ovde, u našu halu. Ovde, u ovoj hali? Da. Pa možemo i sad da igramo, samo možemo da igramo otpisane. A kako smo ih drali ko konje, jebote. Da smo ih drali, jesmo. Opaki smo bili. Da, ti si bio opak. Dok si ti trenirao, Đorđević je sedeo na klupu. Dobro je, Zublo, stvarno mislim. Sad se kučite ovde kako smo odrali neke pacere iz grada. Redu je. Sjeći se onih džibera sa super džordankama, super majama, gaćama od po 100 marona. Nisi znali gdje su? Čovječe, znaš šta, nama je basket, bre, genetski. Dosta, bre, kreteni, dosta više. Pogledajte se samo. Nema više sutomora, nema Grčke, nema kampovanja, nema odlaska preko grane. Ima samo uzbune i ova govna što padaju od ozgo. Pa jebi ga, ja ti pričam da je sranje. A da ga popravimo? Šta? Pa teren jebote. Pa šta, sklonimo ovaj beton, raščistimo malo krš, dignemo koš i zavarimo obruč i šta, to je gotovo. Tebi se nešto odvarilo u glavi. Čovječe, provali šta je od ove žice, a i koš ima 3 tone. Ko će to tebi, čovječe? Siske bre, pa zovnemo par ljudi iz kraja, ovo je gotovo za 3 dana, kunem ti. Bista si ti, svaka ti čast. Napraviš teren, a? Pa šta? Ako slučajno ne zaluta neka bomba i pošalje sve u pičku lepu materiju. Ili ovi naši zavuku ovde PVO pa nas piče zbog toga. Ili ovi od ozgo odluče da se iskrcaju jer nemaju pametnija posla nego da ratuju protiv nas. Ili možda crknemo od gladi, ili možda nas sve mobilišu. Možda, kažem, možda jednog dana napravimo taj teren. Idem da spavam, ovaj rat je žešće do sada. Ma poludeo, nemam pojma, majke. Rano su počeli. Aj, vidimo se. Ćao. Ajmo i mi. Vidi budalo. Beži mi. Samo da mu kažem nešto, molim. Ajde. Majstore, ti smetaju ovi, a? To je bez veze. Ne znaš? Slušaj, moraš da spavaš. Moraš da spavaš, sutra ćemo da radimo horog. Znaš? Mi da ga uvežbamo 100%. Znaš? Tata će sredi teren i radimo horog. Ali moraš da spavaš, da budeš odmoran sutra. Znaš? Ajde. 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 Zubo, Šta je? Zemljotres ili bombardovanje? hoću mog leptira. Ma jebote, leptir, bre. Tebi treba makro, tebi ne treba tetovaža. Koji si ti đubre? Joj, znam. A što nisi dole? Gdje dole? Dole, ispred zgrade. Okupili se svi iz kraja, Kaja im nešto priča. Verovatno organizuje prvomajski uranak. Ujebote, ovo je skroz prolupao. Eto, paceri. Šta kažete? Ma ajde bre, ko nam garantuje da opet neće da gađaju? A ne, to se već dešavalo, majke mi. Ljudi se opuste, oni cap, ovo se u pičku materiju. Ima da bude ono cigani lete u nebo. A i grobar u istom trošku. Dobro, i šta sad? Imate neku bolju ideju, šta? Ljudi, bre, ste normalni, pa ćete cijelo leto provedemo u skloništu, jebote. Ja samo kažem, možemo da popravimo teren. Ne kažem ja sad da je to nešto mnogo, ne kažem da je išta. Ali ljudi, možemo da ga popravimo. Jeste se vi nekad zajebali kad ste mene poslušali, bre, šta vam? Kaj, uvijek smo se zajebali kad smo tebe poslušali. 100 puta je. Daj, Turčo, nemoj kenjaš, bre. Možemo da ga napravimo, majke mi, bre. Ja kažem da ne možete. Šta se zajebavaš ti, Kajo? Kakav teren, kakvi bakrači? Ovo je opasno vreme, treba gledate kako da preživite, ne pravite teren. Bolje da nešto šljakate, evo možete za mene valjati pljuge. Dobro, dobro. Znaš kad ćete da ga napravite? Nikad, ja garantujem. Hoćeš si kladit? S kim? Sa mnom, Jarane.
Sredit ćemo taj teren za 3 dana. A u šta bi si ti kladio? U kilo bureka, a? U marke. O. U markice, jeli? Dobro, u 500 maraka da nećete to uraditi za 3 dana. 500 dengi? 500 marona, možda uzmeš polovnog jugića, bre. Kako je to piva, je? A? Mnogo. Šta je, Turčine? Napušiš se kurčine. Nemoj da psuješ pička ti materina. Ne možeš da skupite 5 glava, hoće se kladiš, a? Raja, ali ima neko 300 maraka na zajam, vraćam za 3 dana, garant. 300 maraka. Nemam sitno, je. Ostalo mi u drugom sakovu. Ja dajem 300 maraka. O, široko. To, care! Ti si jedini hadži u kraju! Eto, Mišu, čuo ga. Da. Stvar se malo zaozbiljava. Koji ti je bre kurac Zubo, šta ga navlačiš? Ćuti, Kenji. Dobro, slušaj, sad nema zajebanci. Do ponedeljka u 500 maraka. Evo ruki, Šaban. Jebo ti Šaban, mater Turčinović. Kaj je sjeći? Ti si super. Malo pre sam bio džubre. Ma foliraš se. Ja to znam, svima pričam. Sereš po svemu, a u stvari si... Super, a? Jeste, super sam ja. Kako to ranije nisam shvatio? Pa da nisi ne bi dao 300 marona. Pa boli me kurac za 300 maraka. Teo sam samo da vidim kakvu će facu napravio onaj kreten. Šta ti je on kriv? Sve. Ali nije to priča za tebe. Nikad oni neće napraviti taj koš. Znam to ja, znaju to svi. Svi su oni isti. Prestareli klinci kojima će najveći uspjeh biti da prežive ovo sranje. Uostalom ti to znaš, ti si poletarac te ekipe. Klinka sa 2 grama mozga koja će da završi razred zato što profesori crkavaju od gladi, a škole se ruše od bombi. Družiš se sa kamenjarkama i nada se da će ti nacrtati tog usrednog leptira kako bi se što bolje i kvalitetnije pustila u promet. Kako možeš to da pričaš? Šta pričam? Takve stvari. Zato što su takve. Nisu takve. Jesu. Nisu. Jesu. Ljudi moji! Ovo treba se zalije! Pred svakog velikog posla treba da se popije, da dobro razmislimo. Pa sutra onako polako na tenane. Požurio, vrat slomio je. A samo što je Uskrs prošao, a mi da radimo. A ljudi, prođe vrućina pa ćemo da radimo. Ej, Jovane! Dođi, Jovane! Dođi, nosi tati, ajde! Šampione, kad je tvoj tata bio na parketu, Sale Đorđević je greo klupu. Hajde, nosi tati. Jovane! Ode pivo. Maki? Ej, si dobro, a? Sigurno. Ćao, Tiki! Ej, ćao svima. Ćao. Ćao. Vidim kod vas sve po starom, a? A ne bi da menjamo. A gde si ti bre čoveče, nemate? Ćao. Ćao. Evo, sređujemo halu, popravljamo teren, radi se. A, vidim, ubiste se od posla. Ne, ovo su samo pripreme, Ubedio sam Bolide da radi sve. Aha. I Jovan se opasno zabavlja. Super, nego slušaj, stvarno moram da palim. Donala sam ti čiste stvari za Jovana. Kako ti Kea? Pa malo bolje. Gledat da uštinem sutra 2-3 sata pa da dođem malo da budem sa njim. Češ da napravimo neki roštilj? Pa ovi su poludeli, stalno pitaju za tebe. O, dirnuta sam. Ne, mislio sam žurka na plaži. Kao u stara vremena, znaš kako. Jovane, vidimo se sutra, Maki. Ajde. Ćao. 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 Halo? Sačekaj. Kajo, nemoj molim te da ti on nosi pivo. I pokušaj da se ne poseče, u redu? Pokušat ću. Ćao, vidimo se. Idemo. Jamaica, oh, I wanna take you to Bermuda, Bahama, come on pretty mama, Key Largo, Montego, ooh, I wanna take you to the Kokomo.
Can it faster and we take it slow? That's where we wanna go. I... Šampion. Evo, sine, da znaš da je tvoja i da ne može niko da ti je mazne. Jovane, sutra pravimo teren. Jao, bit će najbolji teren u gradu. Znaš ko će da igra? Rebrača, Bodiroga, Đorđević. A protiv Sisketa, Turče, mene i tebe. Pa da. Pa, znaš ti koliki je taj Rebrača čovek, sine? To je brdo jedno. Stvarno. Tebe će tata da stavi na ramena i ti ćeš da kucaš preko onog Rebrača onoliko. Da. Razbićemo ih, razbićemo ih. A sad ćemo i mamu, ona će da navija. Ona voli to, znaš, da navija, da pobeđuje i to. Ona će vići, Kajo, Jovane, Kajo. Ceo kraj će da navija za nas. Moramo pobedimo, razumeš? Kajo. Ej, evo. Dobro. Ajmo, vreme za spavanje. Ajme. Evo ti. Evo ti. Jebote šta nam rade. Jel oni ne znaju da je divac Srbin? Da pričaš, kakav divac? Čekaj. Jel bi ti bombardovao zemlju u kojoj živi Michael Jordan? Bi, kad bi imao čime. Ajde, daj kobasicu, čovjek. Ljudi, vidimo se. Ajde, čao. Kajo, kobaje. Važi, čao. Ćao, Jovane. Ćao. Po treći put od početka agresije na našu zemlju, neprijateljske avijacije se obrušili i na Sremsku Mitrovicu, a sa 4 projektila NATO agresor bombardovao je... Kakvi su jesti, stari? Mitrovice. U današnjem napadu zlikovački bombardera u 8 sati i 30 minuta... Loši ili loši? Sekretarijata unutrašnjih poslova u Kosovskoj Mitrovici srušena je do temelja. Na obližnji sospratnici su izvrćene... To mi je super, kod tebe, stari, znaš da ljutiš i čovjeka čudo jedan. Istovremeno srušili i ostavljene velike zgrada u okolini. U ovom napadu... Gdje ste vi, bre, jebo? Treznio si ko sam normalni svet. Jel može tiše to šklipanje matere? Može tuču što ne može. Nema šanse! Nema šanse. Ej! Ajde, brzo! Ajde ga gurnem. Ajde. Ljudi, gdje je Miš? Evo mu je u frci. Pa brine se žena. Ajde. Mala, Pusti me. jeste ljuta nešto na mene? Ne treba mi tvoje tetovaže. Ne treba mi ništa od tebe. Sve oko tebe je gadno i prljavo, sve mi se gadi. I meni takođe. Halo? Ti si Tijana. Dobro je, još spava. Pa noćas nije bilo tako strašno, samo trafostanica. Kažu neke meke bombe. More, sve bi ja njih obesila na terazijama. I njih i ove naše. I to klavirsku žicu da se klate zajedno. Bože me oprosti. Evo ga, ustao. Čuo da si ti. Evo ti ga. Da čuješ mamu. Ja da kažeš nešto mami, ha? Kaži. Jovane, si tu? Maki, doći će mama popodne da se igramo, jel važi? Još malo pa idemo na put, Maki. Tamo će mama da bude s tobom svaku noć, obećavam ti. Jel okej?
Da ga vidiš samo kako sluša i klima glavu. Luče moje. Dobro, Tijana, doviđenja. I prijumi mnogo pozdravi. Mnogo. Teško meni kad deca prave decu. Dobro, možda smo malo truli, ali nismo najgori na svijetu. Ajde, čovječe. Pa što nismo propali? Vidi, šta napali? Šta je, već žuljevi, a? Ma idi, čovječe. Nežna koža, Siske. Ma idi, ništa teže u životu od džointa nisam digao. Vidi ga. To, majstore. Taj tata obećao, ćemo napravimo najbolji teren u gradu. Izađite na terasu, pozdravite srpsku rasu. Izađite na balkone, pozdravite šampione. Pomozi Bože! Pomozi Bože! Alo. Hoćete li vi da prestanete već jednom? Šta je bre bilo, matori? A? Samo čistimo krš, čemu se radi? Pa pogušit ćete nas ovde. Nije dovoljno što nas maltretiraju oni odozgo, nego i vi odozdo. Onaj zavak se vidi koliko je sati na brojčaniku. Hoćete da privučete pažnju, da nas ponovo gađaju. Šta će da nas ponovo? Gađaju ponovo. Polako, ljudi, bre, pa čistimo halu. Kome smeta, nek zatvori prozore. Znam ja tebe, Kajeviću, naterao si te klipane da nas maltretiraju. I malog Mišu si terao dole. Šta je bre pička ti materina matori, bre? Radi svoj posao. Nikome nije terao, šta? Ako već nešto hoćete da čistite, onda čistite sklonište. Ja sam jutros očistila celo sklonište. Jel čuješ? Baba Zorta ga je očistila. Pa nećemo celo leto da provedemo u skloništu, nismo pacovi. Ne raspravljaj se s njim, nabodi ga, nabodi ga, nabodi ga. Mišo, ulazi unutra, svezaću te za krevet. Brzo! Ulazi unutra kad govorim! A vas sram da bude, dok bombe padaju, našli ste košarku da igrate. Što se u vojsku ne prijavite da malo branite zemlju? Sramota! Da se derete? Ko se dere? Šta radite vas dvojica? Evo radimo. Pijemo pivo. Pivo? Po ovoj vrućini? Pa ne pije se pivo po ovoj vrućini, pije se žestoko, hoćete žestoko? Komšija, popi ti za nas. Za tebe. Hoću. A vas dvojica? I za vas, a ti? Nemoj ti za mene ništa da piješ, slobodan si. Neka, popit ću ja i za tebe. Te poslije ne žalić. Ajde! Ajde, bre! Pazi! Znao sam, ljudi. Ja. Šta je, momci, ide malo rđavo? Da nije zbog rđe, majko, a? Raja, rešit ćemo ovo, sredit ćemo. Garant. Šta je, be? Gdje ste pošli? Šta je ti nosati? Ha? Nemoj da vam čika to zavuče uši sad. Ljudi, sneg. Gledaj. Kome fali tarigus? Vidi kako su jadno oštampali. Pa mamu vam jebem na nama, štedite pičke jedne. Ovi stvarno misle da smo mi indijanci, jebeš imat. Da bacuju dolare, lako bi se dogovorili, a Tozo? To si u pravu. Ko zna, možda tebi baca onih 5 glava, nikad se ne zna. Ajmo, momci, ajmo. Na šljakanje. Kako mislite dobijete opkladu ako ne radite? Ajmo. Čekaj, imati ga. A gdje je Zdravo, a? Zdravo, izvini, nisam vidio kad si došla uopšte. Vidim ti ekipa rambačina, ne mogu da verujem. Da, nisi verovala ćemo odradimo, a? Pa pravo ti kažem nisam, znaš, nisam te dugo vidjela u nekoj velikoj akciji sem pijenja piva. Pa eto, ume Kaja još da iznenadi. Moram se tuširam, baznim strašno. Baziš stvarno ko si došao s treninga. Mada sam to zaboravila kako izgleda, moram da priznam. Pa gde si ti dosad? Što? Tijana, hoćeš sa šećerom knedle ili... Hoću, hvala vam. Ostaješ na večeri, Tijana? A i spavat ću ovdje. Mislim, teta Danka mi je dozvolila ako tebi ne smeta. Pa slušaj, smeta mi, nije da mi ne smeta, mislim, ovo je invazija na moju teritoriju, nije to svejedno. Ali, ako opereš sudove i izmasiraš mi leđa i tako, okej, može. Ma ozbiljno, nisam mogla još jednu noć da budem bez njega, stvarno. Ajde, briši tu širicu. Ne mogu gledam taj tvoj košarkaški torzo više. Bivši.
Zbog mame. Našla sam medicinsku sestru za večeras, ta dežura kraj nje, pa ako zove. Nemoj ti se stidiš mobilnog, našli smo bre, šta ti? Vidiš ti kako možeš dobro da izgledaš kad uzmeš nešto da radiš, a? Jena, ja sam skroz okej frajer, majke. Danke mi moje. A nisam ni omatorio, pazi. Ti amatorio. Ti nisi ni odrastao, veruj mi, ti si tu negde s Jovanom, na istom nivou, veruj mi. Pa na to si se nekad ložila, ti čo? Pa ja sam nekada Kajo. Pa mogla bi opet, ti čo? Ima si nas, Kajo, ima si nas kao dobijenu utakmicu. Ali si nas ispustio. Ja, dobro. 5 ličnih, kapiraš? Naše vreme je isteklo. Ma ja sam teo nešto na produžetke, ali... Šta radiš? Šta radiš to? Su lepe knedle, sine. Pa da. Dovedem ti ga na 3 dana i vidi ovo. Šta ti je, bre? Ej, 1 klinac mi je dovoljan. A 2 bi mi bilo preko glave. Jao, Kajo, potpuno sam zaboravila. Danas te zvao onaj tvoj drugar iz Španije, Sale Đorđević. Sale zvao? Sale. Čekaj, ti se čuješ s njim? Oh, kako je to fini dečko bio. Igrao Kaja tu s njim u kraju, posle se ovaj ocelio, otišao. Od kad Danka, on je naš reprezentativac. Važno je da čovek živi u sreći i ljubavi, a to što je reprezentativac, to obesi mačku o rep. Danas jesi, sutra nisi. Da. I šta je rekao Sale, mama, molim? Pa ništa, zvao te zbog nekog posla u Italiji, hoće da te preporuči. Pita nam nešto treba. Tako. Večera su poranili. Idem po sveće. Ne mogu da verujem. Hajmo, Maki. Tijana, polako, molim te, samo bez panike. Ne znam, samo sam htjela da Jovan i ja idemo na spavanje pre neke veće frke, razumeš? Ovo je grafit na 100%. Ceo blok je u mraku. Što te grobljanske, breke? Grobljanske. Uzela sam ih tati za godišnjicu. Ajmo, Maki. Ajmo se oba ljubavi. Sine. Ajde. Sad će mama da te vodi na spavanje, da ti priča jednu priču, znaš, o jednom dečaku, Petru Panu, što je živio u jednoj zemlji nedođiji i nije hteo da poraste, znaš? Takav čovjek bio. Ajde, lako. Ajde. Anka, što ti bre lažeš po stare dane? A što da ne laže? Kad mogu svi da lažu, mogu ja. Za tvoje dobro. Sram te bilo. Sram tebe bilo. Nemam para, ni cigara, nemam žene pokraj sebe, nemam doma, nemam sreće, mene više niko neće i zato alaj bi se u stondiro. Vrstu droge ne bih birao, ne bih mozgom dirigirao, nego puškom ka prosvirao. Cigare su kao hrana, kad je čovjek bez supruge, kad ga nema ko da ljubi, kad... Si provalila Danku kako laže? Jes.
Djevojke u ljetnim haljinama boli param papa nikudida. Djevojke u ljetnim haljinama boli param. Ljubi ih u leća, mirišu na smolu. Moj je brod večeras dobio luku. Ja da sam na tom mjestu, ja bi se sad zaljubio u mene, majke. I ja bi da sam na tvom, ali nisam. Izvini, imam nekog posla. Ćao. Dobar dan. Dobar dan. Danas neće biti suza. Je li, sestro? Danas neće, obećavam. Pa vidim ja druga priča. Ljubav ili tako nešto? Kako nešto? Ljubav i rat. Idemo ljudi ovo. Erno, počekajte mene! Šta je Mišo? Kjeva dala slobodno? Brate, nikako da iskulere. Gdje ti šums? Evo ga! To je to, to je to. Bravo. Ti si siguran da je to koša? Znaš šta, ali jebi ga ljudi, izgleda bolje nego onaj naš. Ma ima da stoji malo je zarzao, ali je čvrst. Da čvrste ko moj. Ajde probamo da ga dignemo. Ajde. Ipačić. Dobar. A u komadu je jebi. Jeste u komadu, ljudi, ali ima da poginemo dok ovo dovučemo do nas. Ajte, Raja, možete vi to bez mene. Gdje ćeš ti? Ja sam pokazao za koš i sve, imam neku frku vamo. Idemo. Ujebote, volao bi ja takvu frku, je. Turčo, ovo ti se piše, Turčo. Zati! Zati! Stani, Zati, stani! Kućiš? Ja, užasno mi je kad prolazimo vuda. Što pravo mjesto za šetnju? Originalne jugoslovenske ruševine, turistička atrakcija. Ha? Hajde, Žozi. Žozinjo, hajde idemo u šetnju, znaš? Ove ruke nisu male! Tamo je bila ona meza. Tamo ona ambulanta s onim kretenom zubarom. Kakav je bio, nek su mu isrušili, jebo ga ja. Šta je? Hastate od radijacije, a? Strašno. Kako nije, kako nije. Mislim, jel ti osjećaš neko zračenje između nas? Muka mi je. Gledaj ovo. Let's have a ball. Vidiš, kažu, ajte miševi, smeti 3 na 3. Vazda. Let's have a ball znači hajde da se zezamo. A može i... Može, što da ne može. Vidi se da znaš engleski. Budalo. Ajde sjednem, ha? Hajde. Op. Slušaj, bio sam u Sarajevu kad je počelo rokanje. Malo smo brisali, malo ratovali, svega je bilo. I šege, i zemancije. Šta da ti pričam? Kad smo stigli ovdje, mislio sam Banja. I vidio, opet ja između dvije vatre. A, zato si vesel, zato što si sve ovo već jednom prošao. Ma jok, skonto sam nešto. Ako ništa ne može ti bude strašno, gledaj. Ako pravilno shvatiš, sve može ti bude šega i zemancija. Ništa ne može pravo da bude strašno. Kontaš? Nisi ti vesel. Ti si lud. Isto ti je to. Ta-na-na-na-na-na-na. Na-na-na. Ta-na-na-na. Na-na-na-na. Na-na. Na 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 na.
I šta sad? Pa šta sad, zavarimo koš jebote, šta sad? Čime ćemo da ga zavarimo, noktima? Pa donesemo jebote kablove, ovo ono šta treba, ne Koje kablove, nestalo je struje bre, ej. Došlo struje, bre. Ej, znaš šta, znam ja šta treba. Šta? Aj Miša sa mnom. Sad ću se vratiti, budi tu. Aj Miša. Zdravo. Ćao. Zdravo. Šta radiš s tim alatom, ubit će te Ćao. Znaš šta, samo pisni Ćao ti ima ovim da te depiliram. Ajde. Aha. Ajde, briši. Ćao. Gdje ćeš? Ovo ti je najsigurnije mjesto, ovdje je već zviznulo. Tebi to smešno. Nije smiješno, važno je da se volimo. Ma ti si lud. Žozi! Stani, Žozi! Žozi! Jebat ću vam mater agresorsku za ovo. Jovane, daj lopu. Daj lopu, pokaži Ćao. A? Drži to, drži. Pa viš da sve ide na mene bre. Ide, šta? Ne radi se tako. Kao da imaš dve leve, potrošio si sve elektrode. Idem po elektrode. Šta to radiš? Pravimo teren dolu u hali, mislio sam da znaš, svi znaju. Pravite teren, jel? No. A ti si kao vario, jel? Da. Pa mogu da zamislim kako je kad si ti zavario. Pa znaš šta, bit će to pravi teren za basket, veliki. A ja sam mislio da ćeš ti malo brže da odrasteš zbog svega ovoga, a ne da se vraćaš u zabavište. Mnogo si izazate. Šta bre hoćeš ti od mene, matori? Kad nisi na poslu, sediš tu, pušiš tu krđu i gledaš ovo sranje i samo čekaš priliku da mi sereš. Jesam ti ja nešto kriv? Ne, ajde reci, jesam ti ja nešto kriv? Ma Bog mi je kriv što mi je sin ovakav. Odrastao sam u ruševinama. Možda će me zahraniti u ruševinama, ali sam cijelog života imao muda. Pružio sam sve i tebi i tvojoj majci. Sam ja kriv što ti majka nimala snage, što je plakala cijele noći i venula ko biljka. Sam ja kriv što si ispao ovakav uličar i slabić bez muda. Ma jeti preko vam na matori. Ono što smo mi imali, vi nikad nećete imati. Sve smo mi ovo izgradili, vi ne možete ni to usrano igralište. Alo, Marlboro! Gledaj kako napreduju radovi! I spremaj tih 500 marona! Kad mu uzmem tih 500 marona ima da napravimo dernek do zore, da susrete. To je ta visina! Pravo je dobro! Pa ne znam čoveče, meni je ovo nisko, a? Pa brate, meni je ono skroz previsoko. Ma fantastično je bre, ajde. Ma previsoko je, dajte. Evo, pitaj Kaju, Daj, čoveče. Ma dobar je bre, dobar je, super je. Sine, nemoj sediš na lopti, ajde, rekao sam, ajde. Visina je savršena, ali je, malo je, Hoću ja, samo malo. malo je ukrivo. Ej, meni bi stajao ukrivo da sam popio flašu vinjaka. Vi ste vrlo zanimljiv čovjek, komšija. Vrlo zanimljiv. Ma ljudi bre, evo odmah ćemo da proverimo, šta vam je? Sine, dođi vam. Dođi. Ajde gore. Opa! Ajmo šut. Op!
Ljudi, 3:05 garantovan. Baci kosku, sine. Ufonja. Odlično ste to izveli. Sad ćete isto tako lepo da uzmete i da ga vratite gde ste ga našli. Šta to da vratimo materiti? Taj koš naš je. Niste smeli da ga pipnete. Alo bre, pa to je krađa. Ili bre Ufonja, šta pričaš ti? Koji vaš koš? Pa to gomila krša, jesi ti normalno? Ma ko si bre ti da ocenjuješ šta je krša, šta nije, a? Iskoristili ste situaciju i maznuli ste naš koš. A znaš šta se danas radi lopavčićima? Šta? Okej, kontam. Došao si ovde zbog trebe. Ufi, znaš ti o čemu ja govorim? Ti nisi došao zbog koša, nego zbog Žozi. A ona je, Jarane moj, izabrala boljeg, lepšeg i pametnijeg, pa ti vidi ko je to. Slušaj, Burazuru, ta dromfulja me ne zanima, hoću koš. Hoćete govorimo kao normalni ljudi. Kako? Tako što ću da ti razbijem pičku, param parče, šane... Prekini bre! Jovane, daj mi loptu. Igramo basket. 3 na 3 do 21, može? I šta kad pobedimo, a? Pa dobro. Kad pobedite, nosite koš, Ako puknete, ostaje ovde. Možete dođete ponekad igrate, ako hoćete. Šta? Šta je bilo, frka? A? Ne smete? Jebem te, Felsov. Jebote, šta ne zna, drži čoveka svog. A gdje im je drugi koš? To je, fali drugi koš. Ajde! Ne! Nema veze. Jo! Ko leti vredi, ko ne leti ne vrijedi. Joj, pička ti materina. Ne, beži bre. Šta je bre, pička ti materina, šta je? Ajde, tu čuvaj ga malo, kevete, hoćeš? Puni, brate, puni. Ćao. Ajde još jednom takav faul. Kajo! Opa! Čoveče, pa sam ti rekao da je nizak. Kako si ga zavario, ne može ljudski se zakucati. Zavarit ću te bre preko usta. Pobjeda. I gajba piva. Prvo žeć! I pljuge. Pivo. Daj ga. Idemo na more. Gde si ti, čao? Dobar si bio, Kajo. Još imaš horog, a? Ma dobro, nije to, ali... Otkud ti?
Pa zvala sam ti Kevu, kaže igraš, pa sam morala da dođem da vidim. Ložiš ti mene malo, a? Slušaj, stvarno moram da idem, sad će sirena. Čekaj be, pa daj, reci mi sam onako malo, ko nekad ono, a? Jesi malo. Jeli bre? Se ložiš ti na Kaju malo? Sutra malo. Ajde, ćemo. Ćao. Ćao ti, ćao. Lepi moji, evo stigla kafa. Izvolite. Hvala. Izvolite. Ne, hvala, pijem pivo. Nešto mi je čudna ova kafa, komšin. Voda od prekjuče, sinko, malkice usajala, smrdi na cevi. Izvolite. Hvala, evo, pivo imamo. Ne, hvala. Sad ćemo se Žozi. Ma nema frke u razoru. I onako sam mislio da je otkačim. Dosadila mi je užasno, bre, mnogo je histerična. Evo, gađaju pa gađaju, jao gađaju pa gađaju. Ko da je to, ne znam šta. E sad se ti malo bakći s njom. Probat ću, znam ja oko ženskog srca. Ja? Ono gađaju, ju. Danka! Ajmo dole, brzo, moramo dole, ajde. Si javila Tijana? Jesam, stigla, evo ti stigla. Daj mi prstu došli. Evo ti to. Brže, deco, brže. Jovane, drži se sebe. Hajlo! Mišo! Mama, tu si. Šta ti je, mama? A? Sve okej. I onda je Herkule skočio na Pegaza i poleteo nazad u Tebu. Hoćeš ti Stine sad malo da spavaš, a? Ničeg se, on ne plaži sunce, Dankino. Ovako mali, a hrabriji od nas. Ajde, Kajo, snimak, ajde. Pa ne mogu, mora ga uspavam. Možemo da se složimo da se kvalitet nečeg života može meriti na osnovu ostvarenosti njegove ljudske ambicije, a? Ti si se buraz uradio od jednog dima, a? Čoveče, moj deda je bio zemljoradnik, seljak i hteo je da bude seljak. Moj šale je bio šljaker i hteo je da bude šljaker i sad je šljaker. A šta je sa mnom, čovječe? Ja se pitam šta je s tobom, ja se pitam. A da li će se meni ostvariti želje? Koje želje? Šta bi ti želio da budeš? Ljubavnik. Ti bi bolje da budeš šljaker ili seljak. Može malo. Ajde, nađi sebi pivo, čovječe, već jedno. Nisam malo sam. O, gdje si ti, Turčine? Ti si ovdje glavni tigar, a? Jeli hoćemo po stotku da pada gazela na... Ti spremio onih 500 morona, Boras. Mi smo već odigrali 3-3. Dobro je, Turčine, dobro je, napušiš se, kurčine. Rozi, gdje si ti? Ja sam onaj lepi Turča. Mrak, pa ne vidiš, a? Ne brini se ništa, brzo će ovo proći. Ne brini se, dvano mogla ništa. Nosi se od mene. Nosim se. Ne brini se, Žozi. Gušit ću se. Ne, sačekaj. Gušimo se. Svi ćemo poginuti ovdje. Idem. Idem napolje. Idem napolje. Ajde, nek padne! Nek nas sve pobije! Ne mogu više! Muka mi! Ožiljka, sjećaš Ožiljka? Moj Ožiljak, sjećaš? Znaš kako sam ga zaradio? Znaš kako? Kako? Bježimo mi iz Sarajeva. Tamo, iza Zoološkog vrta, preko Jagomira, gdje je ludnica. Ovdje njihovi snajperi, ovdje naši.
Ja pogledam lijevo kad vidim trešnja, ono rodila, pičku materinu, grane do zemlje, meni voda na usta. Kažem, jebe život. I krenem u trešnje. Tek što sam stavio prvo usta, kad ono zapuca, mislio sam gotov sam, Žozi. Od tada nisam trešnji pipnuo 5 godina. Da, ali kakve to ima veze sa trešnjem? Pa nema veze. Važno je da se ne plašiš. A trešnji jeb ga. Nikako da probam. Žozi. Ljudi, šta sam ja imao od života? Koliko devojaka? Šaka jada. A ne, hoćeš da ti prebrojim? Ajde. Pazi ovako. Makarskoj, plaža, gitara, to je 1. Onda u Titogradu u vojsci 2. Koja sedi negdje, molim? Sve u svemu 3,5. Pa da, ozbiljno, ja ove žešće petinge po haustorima neću da računam. A ljudi, to je malo. Pa malo je za moj potencijal, ja tek treba da živim. Sekund. Dođi, sedi. Ti si, na primjer, baš lepa. Ali si nešto tužna. A? Si dobra? Kaži. Zuba nije sišao. A zuba je gore, bre. Kara. Ne, mi se ovdje glupiramo se. Jesi dobro? Nemoj da se plašiš ništa, molim. Zuba, jesi živ? Pola, kako se uzme. Šta će, jesi dobro? Sjebali su im koš. Bio sam u pravu, nema ništa od toga. Mislila sam da te nije briga. I nije. Podigni nogice, sine. Kevo, ostavi to, ja ću da počistim, samo da nađem Tijanu, ne znam gde. Ne javlja se na telefon uopšte. Tijana! Gdje si? Sad sam te zvao. Maki! Kićo, ajde polako, molim. Ajde. Ej. Dođi. A šta? Smiri se, Tijana, čuješ? Samo me zaklikaj, molim. Nikad ne znaš kad treba me zaklikati. Cijelu noć sam telefonirala. I onda ste mi stalno bili pred očima. Daj ruku. Ne znam što da radim, kaj. Peče, a? Šta ako on nikad ne progovori, a? Moram malo da peče, izvini ti ću. Ostajemo ovdje. Sad moramo da smo svi zajedno. Jesu rokali gore kod vas? Najgore do sada. Kako ti Keva? Trese se ko prut. Ostavila sam komšinicu kod nje dok ja odem po lekove. Ti moraš da ideš, Lića. Ne mogu. Ej, Tijana, molim te, moraš da budeš razumna, stvarno. Vidiš da su ovi poludeli, ovo je sve gore i gore. Si radila nešto za vize? A gde mogu sad o tome da mislim? Moramo da mislimo i o tome, jebi. Ne, samo me zagrli, ćuti. Maki. Šta je, majstore? Češ da šoraš?
Ti ne treba da imaš leptira, ti treba da imaš nešto drugo. A šta imaš ti? Ja nemam ništa, zato što ja ni u šta ne verujem. A u mene? Veruješ u mene? U tebe? Boli me uvo za tog leptira. Ja sam u stvari samo htjela da budem s tobom. Ne znam zašto. Ružan si, dosadan i debel. Opet sam htjela. I? Jel me sad mrziš? Ne mogu da te mrzim. Ne znam kako. Mržnja se uči s godinama. Idi kući. Ajde. Te učila mama brojeve, sine? Znaš ti koji je tata bio broj? 7. Šta si rekao? Jovane, šta si rekao? Sine, ponovi, molim te, šta si rekao? Pa, Jovan, ajde kaži, kad te molim, pa gledaj. Ej! Pa, Danka! Danka, progovorio je. Šta je bilo? Pa rekao je 7, pa da. Jovan, je li istina to? Nije to moja. Halo, Tijana! Da? Ej, ja sam, znaš šta je bilo? Šta? Pa Jovan progovorio. Pa nemoj da pričaš. Majke mi, pa ne znam, rekao je 7, ja ga pitam, uzeo onaj stari dres, znaš, pitam ga koji je tata bio broj, kaže 7. Daj, kaj ne bi izmišljaš. Pa ne bi izmišljao, si normalna, ba evo ti nek ti kaži. Ajde, kaži mami, samo šta si, nemoj to, kaži. Ajde bre. Jovane. Ne vredi ti će, neće sad, ali stvarno je rekao, strašno. Dobro, kaj čujem. Ajde, čujemo se, ajde, čao. Gdje si Toza? Sine, ko ti je to? Toza. Aha. Spremio sam 500. Kažu greška. Kurac greška, ovi ne greše. Jebi ga, brate, žao mi je. Burac, znam ja da si ti duša čovjeka. Da donese novak. Čekaj. Šta misli da mi batalimo ovu opkladu? Zašto? Ja volim da dobijam, ali ne uz pomoć ovih smradova. Stvarno biste uspjeli da nije bilo njih. Onda daj 500. Torčine, znaš. Ajde sa mnom, imate koš o mom trošku. Jovan progovorio. Evo, izvolite. Ovo je jedna mala svečanost u našem skromnom kolektivu. Turčine, ovo je ipak tvoj teren. A ja bi vratno promašio. Daj, napušiš mi se kurča. Ajmo, momci, lako njima se to malo i mora se šapka. Hvala, mogu, Ćao. Kajo, ti. Ja? Važi, brate, važi. Samo nemoj da me kasniš kao prošli put, molim te. A jebi. Dobro, što se vi zajebate? Država u ratu, a vi se zajebate. Terajte se u pičku materiju, brže malo. Da. Jeste, brate. Čekaj, ićao sam te 15 dana, nema smisla, majke. Mislim, ja mogu da... Imaš pljugu jednu. Pljugu. Zoveš te kasnije. Kako zoveš ti? Sek. Ajde, Sek. Toza. Drago mi. Ti iz kraja? Jesme, evo tu živim. Nisam te vidio. Ljugiću, a? Aha. Može ovo? Šta sve? Hvala ti. Hvala, Seko.
Koji je tebi kurac kretenu pijani? Dođem gore da ti mozak istetoviram pičkali ti materina. Sad ću siđem ti nabijem te cigare u dupe pičko profiterske. Ajde dođi, pun mi te više kurac debilu jedan. Vidi što napravi. Šta ti je? Pusti me! Dolazi ovamo! Imam strču po kosi, majmune, moram kući. Šta si radila? S ovim skokom. Šta te briga? Briga, ne ulazi u tu. A čovjek mi je samo dao cigare. Ne znaš ti njega, ne znaš ti ništa. Dosta mi je tvojih predavanja. Izvini. Zbog čega? Zbog svega. Zvala se Jelena. Ko? Tvoja sestra? Imala je 17 godina, baš kao i ti. Mene su odveli u Varaždin, baba je riknula, a moj najbolji prijatelj je eskivirao vojsku. Mislio sam dobro je što je tu, da joj se nađe. I našao je se. I šta je bilo? Odveo je u Amsterdam. On se vratio, ona nije. I ne znaš šta je s njom. Nemam pojma. Možda je okej. Da je okej, već bi se javila. A što ne pitaš tog tvojeg ortaka? Tozu. Hteo sam da ga ubijem. Kad sam stavio pištolj u usta, rekao mi da mu je pobegla, da je otišla s nekim kriminalcem. I ja sam mu poverovao. I ti si to samo meni ispričao. Jesam, a da svi to već znaju. Ajde, izvuci jednu kartu, Bona. I zapamti koja je. Pa nećeš da mi kažeš koju sam kartu izvukla? Otkud ja znam koju si ti kartu izvukla? Ej, imam nešto za tebe. Jel? Ta-na-na-na. Trešnje? Da ne tuku od nekud. Neće. To je to. To je to što kasite, momke. Odsustvo smisla, nepovezanost u igri, da. To su ti promašaji. Ajde, dek. Ajde, uđi bre, jebote. O, evo ti inkvizitor, a? Daj ga. Daj, jebote, bre, Mišo. Ćale, si raspoložen za basket? Ajde ispred da kuci se kući. Alo, visoka gradnja, šta je bilo? Jesmo za basket? Aj, može. A da. Može, ali da igramo muški. Važi, izvolite. Ok, ljudi, igramo 3-3 do 11, jel u redu? U redu. 1-0! Ćao. Zdravo. Muda mali. Ajmo do mene.
Dobar ti basket igra, klinac. Od mene učio. Mali imam udal, bre. Kevo, je zvala Tijana? Šta reče? Je zvala Tijana? Nije još. Što je mirno večeras nešto? Ne znam zašto noćac kasne. Radiš bi to. Jao, majstore, bi izmasirao tati leđeva. Aj malo me gazi, molim te. Ajde. Jao, to. Ajde. Gazi. Polako. Jao, polako, bre. Ajde. Otkud ti ovako rano? Došla sam po Jovanu. Putujem. Gde? Idemo na sigurno. Dalje od svega ovoga. A Kaja? Šta će biti s Kajom, Tijana? Jao, bravo. Jao. Gdje si ti čo? Si poranila malo, a? Došla sam da ga spakujem. Šta, majstor ide kući, a? Vodim ga u Italiju, Kaja. Nabavila sam vizu. Stani, sine, stani. Ej, Maki, gde si? Baš mi žao što nisi juče mogla da dođeš, znaš kako je bilo dobro. Ceo kraj si skupio, ono, ko da je sve normalno. Si videla teren? O čemu ti pričaš, čoveče? Ja ti kažem da ga vodim iz Italije, ti mi pričaš o terenu za basket. Pa trebalo je njega da vidiš, Tijana. On je odjednom progovorio. Hoću da ti kažem, ipak sam nešto uradio. Nije to mnogo, ali je nešto. Ja sam teren radio za Jovana. Samo malo da mu skrenem pažnju od svih ovih sranja. Ti još uvijek pričaš o tome? Pa ne, samo je trebalo juče da dođeš. Sve je bilo nenormalno normalno. Kao pre 10 godina. Tijana. Ja sam mislio da nas je ova frka ipak ponovo zbližila. Kajo, volim ja tebe i dalje. Samo što to ne znači da zbog toga mogu da ostanem. A zašto je uvek to način da mi kažeš da me voliš? Zašto uvek tako? Halo? Taksi, molim vas, kola za 4. bulevar 70. Da. 3 minuta, hvala vam. I šta, ti si sredila sve za vize i... Mislim da možemo porazgovaramo još malo o tome, možda nije baš najbolji način. Kaj, sam si rekao. Jovan mora da živi tamo gde je sve normalno. Ovdje neće biti normalno ni za 10 godina kao što je bilo pre 10 godina. Jovane! Jovane! Maki. Hej. Maki, ajde izađi odatle. Ajde, molim. Ma ko? Ideš s mamom na put, maco. Preko mora. Aha. Ajde, mili. Zar nećeš sa mamom? Ajde, molim. Majstore, aj nemoj da se kriješ. Ajde. Pa znaš ti kako se postaje pravi šampion?
Tako što izađeš na teren kad je najteže i pobediš. A kad dođu Đorđević i ekipa, ja ću da ti javim na vreme i mama će te dovede da gledaš. Znaš? Važi. Ne, sine. To je tvoja lopta. Uzmi. Kaj, znaš koliko stvari imam? Gde to da vučem? Tijena, to mu je poklon od mene. Evo, spremila sam vam za put. Malo limonade i sendviče. I ova voli najviše bakine sendviče. Tako se... Nije trebalo ti to, Danka. Anja. Slušaj, Kajo. Stvarno si napravio čudo s ovim terenom. Iznenadio si. I meni su potrebna mnogo veće čuda da bi ostala ovdje. Šta da radim? Trenirat ću za veće čuda. Majstore. Dijana! Dijana! Šta ti Kuki? Sedi. Šta radiš tu, Buraz? Hoćeš da ostaneš tu cijeli dan? Pa ništa, sve u redu. Ružno vrijeme. Težak dan i za nas i za NATO. Ti si jedan dobar tip, Turčuti, rekao neko. Trebe, uglavnom. Ajmo na pivu. Hoćeš? Neću. Nosit ćeš malo da iskuliram ovdje. Bravo.
Znam. Tatu su sahranili u četvrtak izjutra. Njegova smrt je prošla tiho. Mnogo ljudi je stradalo tih dana. Žuka i Siski se nisu više svađali. Nisu mnogo ni pričali. Prosto su sedeli tako u tišini. Turča je ubedio Žozi da krene s njim u Grčku. Uspeli su da pređu granicu i izađu iz zemlje. Obećao joj je da će naučiti da se smeje. Miša je bio prvi iz ulaza koji je dobio vojni poziv. Od tog trenutka pozivi su u naselje počeli da stižu redovno. Svakodnevno. Ajde, Gugi. Živ bio. Veliki porast. Vidim se. To si ti? Lici, a? Jebi ga, nisam mogu bolje, radio sam na ogledalu. Niko više ne igra. Ranije nisam mogu da spavam od basketa. A sad ne mogu da spavam od ove tišine. Kad ćeš da mi završiš ovo? Nikad. Aj, probaj ti. Ja bi sigurno promašio. Tijena je otišla u Italiju, tamo se kasnije udala. A ja sam progovorio i to na italijanskom. Ali svoj jezik nisam zaboravio.